Ovo pesmu preveću se za kažu ovom zgradu predsjednika Srbije. Zato što ovo zgrade odlučuje o tome ko će biti uhapšen, ko će biti na slobodi. U ovoj zgradi se odlučuje o tome o životu i o smrti ljudi u ovoj zemlji. Pre 45 dana smo bili u sličnom sastavu i po zgrade i statusnih poslova u ulici Biše 29. novembra. Tada sam vam rekao i najavio da će ljudi koji su bili zaposleni u moje bivšoj firmi Direct Media, kao i neki ljudi iz RTS, biti uhapšeni i procesuirani sa lažnim optužbama o navodnim ugovorima koji su nanijeli štetu Radio Televizije Srbije. Tada sam vam pokazao papir koji je potpisao Dragan Gujošević februara ove godine, generalni direktor RTS, kome se jasno kaže da po mišljenju svih stručnih službi, naglašavam, svih stručnih službi Radio Televizije Srbije, iz 2009. godine, ne da nije štetan za RTS, nego su svi bili korisni i na njima je Radio Televizija Srbije napravila profit. To je bilo vreme kad je televiziju vodio Aleksandar Pijanić i ovo što se sad dešava, dešava se i njemu koji je nažalost preminuo. Zašto se ovo dešava sad? Da li je to nešto novo? Kako sam znao da će to da se desi? Pa tako što se to isto desilo i pre 5 godina, kada sam bio u politici kao predsednik Demokratske stranke. Tada je uhapšeno preko 20 ljudi koji su radili u gradu Beogradu na osnovu dve iskonstruisane afere. Držali su pritvoru do 11 meseci, da bi danas, preko 5 godina kasnije, ne bi bilo ni optužnice protiv njih, a kamoli sudskog procesa. Čovek koji sedi ovde je pre 4 meseca izjavio da se očekuju pravosnažne presude u tim slučajima. Napominjem, dan današnji nema ni optužnice, a kamoli suđenja i mogućnosti da se neka presuda izrekne. I pre 5 godina sam prolazio kroz te stvari. Pa 3 godine ničega nije bilo. Jer za Boga, tad se nisam bavio politikom. Tad sam od tog istog čoveka dobio ponudu da budem potpredsednik vlade Srbije koji vodi ekonomiju ove zemlje. A ako baš neću, citiram, u njegovu vladu, onda da budem gradonačelnik koga će oni da izaberu. Kada sam to odbio, i posle godinu dana se vratio u politiku, ponovo je sve krenuo. Ponovo medijska haranga, ponovo 1200 njegovih izjava za 90 dana u kojima se pominjem ja i govori se o kriminalu i slične laži navode. To je 15 dnevno. Njegovi saradnici još toliko. Propaganda glasila koja kontroliše puta dva. Sve se to dešavalo. I sad ponovo imamo istu situaciju. Da su neki ljudi na pravdi Boga, u zatvoru, da su odvojeni od svojih porodica, da se one razaraju. Ponovo će biti situacija kao što sam je imao pre 5 godina. Na dečijim rođendanima da deca plaču, što su im tate u zatvoru i ne mogu da budu tu. Ni od čega Aleksandar Vučić neće prezati. Posebno u današnjoj situaciji, kada je njegova vlast najozbiljnije uzdrmana i ugrožena posle 7 godina, kada nema odgovor na odbijanje građana Srbije i opozicije u Srbiji da prihvati ovu nenormalnost, ovo ludilo, kao nešto sasvim normalno. Kada samo jedan od oblika tog odbijanja i odbijanje učešća na lažnim izborima i bojkotu, to je ogroman problem za ovu vlast, jer prodala je sve što je mogla da proda ovih 7 godina. Ukrala je sve što je mogla da ukrade. Prodala je nacionalne resurse. Na kraju je došlo vreme da se ispuni obećanje od pre 7 godina i da se proda i Kosovo i Metohija. Zato je potrebno da opozicija kao i Kebana sedi u tom parlamentu da bi dala legitimitet tome. E pa to se desiti neće. Aleksandar Vučić danas ovo radi iz tog razloga
što zna da nema rešenja za situaciju koju je zemlju i sebe doveo, ali i zbog toga što je od pre nekoliko dana, molim Mariniku da mi date papir, Srbija zvanično po nalazu Vazla Institute of Governance najkorumpiranija zemlja u Evropi. Najkorumpiranija zemlja u Evropi i na vrlo visokom mestu po korupciji u svijetu. Zašto je najkorumpiranija? Zato što se kradu stotine miliona evra. Zato što se ugrađuje po 60% na poslove. Zato što se ugrađuju tendere za autoputeve i puteve. Zato što se kupuju televizije državnim parama na čudan način. Zato što se novosti prodaju nekoj firmi iz Smedereva koja nema nijednog zaposlenog. Zato što se krade na svakom koraku. A gospodo, kradu oni koji su na vlasti. Bez Aleksandra Vučića ne bi moglo da stepen korupcije dostigne taj nivo. Pod njegovom vlašću smo postali najkorumpiranija zemlja u Evropi. Njegovi saradnici, njegovi prijatelji, njegovi kumovi, što danas najbogatiji ljudi u Srbiji, kupuju se kuće, stanovi, lete se privatnim avionima, proslavljaju su Italiji prva milijarda, prave se bahanalije po Kuršavelu, plaćaju se deci školarine u stranim i domaćim školama i sve to plate od 100.000 dinara. Pa šta misli, da ovaj narod lud? Da to niko ne vidi? Sve su to vidi. Njegova vlast se privodi kraj. Uskoro će ovoj zemlji časni ljudi preuzeti pozicije i specijalnih tužilaca za kriminal javnih funkcionera, poput slučaja u Rumuniji, istražiti svaku od tih stvari. I svi oni za koje ti ljudi, ne ja, ne političar, ne kao on da hapsimo i nekoga pritiska, nego ti ljudi će donositi odluke o tome da oni koji su ovu zemlju opljačkali, pokrali, koji su uzeli milijarde evra, završe u zatvoru. Što se mene tiče, ja od ove borbe u kojoj sam ušao godinu i po dana ponovo neću uzeti. Nisam se plašio ni Slobodana Miloševića. Pre skoro 30 godina u lice sam mu rekao da podnese ostavku. Ne plašim se ni Aleksandra Vučića, ni ljudi koji sa njim uništavaju život u ljudi. Svoji pomet u biti. Bila direktor cele korporacije, koja nas podsjeti bila najuspešnija u ovom regionu, pola Evrope, vrhunski menadžer koji na osnovu tog svog znanja i kvaliteta u mnogo dana živi u radi u Italiji. Siguran sam da će u dogovoru sa svojim advokatima izabrati ono što oni procene za njih najcenije. Nemam kontakt. Jovan Stojanović u njemu, kad sam ja u toj firmi bio suvlasnik, nije bio na tako visokoj pozicijama da smo mi imali neku veću komunikaciju. Ono što ja znam, ja bi sam čovjek svi ga hvala da sam radi svoj posao. Kao i ove žene iz RTS, ona ima 61 godinu. 61 godinu. Čita svoj život radi tamo u posao. Sada vi nju stavljate u zavod. Vi uništavate neke živote. Izaći će ovo, kao što svi ovi izašli, niko neće biti osuđen. Ko će im vratiti njihove dane u životu? Ko će vratiti to što oni odvojeni od svoje dece, od svojih porodica? To što će ih okolina gledati da pročita propagandnim glasilima koji već prave kampanju u svom tome, da su najgori na svijetu? Ko će to im vratiti? U ovoj zemlji danas svako može da bude uhapšen. Nažalost, dolazimo do vremena kad svako može da bude i prebijen i ubijen. Sa svojim saradnicima sam u ponedeljak se dogovorio da za dva dana, u petak, ovdje napravimo jednu konferenciju za štampu. I ovo što se desilo je i odgovor na to. I da postavim
nekoliko vrlo jasnih pitanja predsedniku ove naše mučene države. Više od 100 puta si izgovorio da sam ukrao 500 miliona evra. Znači imaš podatke, sve znaš. Izađi i kaži. 1. Na kojim poslovima sam krao pare? 2. Koliko para sam na kom tom poslu ja uzem? 3. Kom je te pare dao? 4. Je dao u kešu, negde uplatio? Koji je to račun na koji je uplaćeno 500 miliona evra neko donio u kešu? Jer ako znaš i tvrdiš da sam ukrao, onda moraš i sve to da znaš. I tvoja dužnost je da kažeš građanima i da obavestiš sve nadležne organe. I nemoj više da pričaš da stoje o meni materijali u fiokama nekih sudija žutih koji neće da procesuiraju. Kaži imena tih sudija. Kaži bre, gde su te fioke? Dođemo zajedno da ih otvorimo. Pročitamo gde se to kralo, ko je kralo. Naravno, to se neće desiti. Jer naravno, to nije istina. I naravno, već Aleksandar Vučić, sve dok bude vlast, nastaviti sa svojom policijom, sa Nebojšom Stefanovićem, sa svojim tužilaštvom, da hapsi ljude, maltretira i uništava nečiji život. Na kraju krajeva, on je čovek koji odlučuje o tome ko je nevin, a ko nije. On je čovjek koji je za lice koje je sumnjičeno da je umešteno u ubistvo Olivera Anića, još je rekao, on nije kriv. Ko si ti da o tome govori? Či ti si tužilac, policija, ti si sud, ti o svemu tome odlučuje. Ja vam garantujem da dan kada nijedan čovjek sam o tome neće odlučivati, kada će o takvim stvarima odlučivati ljudi koji su častni, pošteni i kvalifikovani za taj posao i svaki dan sve bliže. Isto što sam rekao i pre 45 dana. Bojkot je samo, bojkot lažnih izbora je samo jedan deo protesta i odbijanja ljudi koji žive ovde da je nešto normalno. Jer ovde ništa nije normalno. Ovde pogledajte danas o čemu mi pričamo. Pogledajte ovu zemlju koja se govori da, da napreduje neviđeno, koja je broj jedan po korupciji u Evropi, koja je na poslednjem mestu po platama u Evropi, koja je na poslednjem mestu po stopi razvoja u centralnoj i istočnoj Evropi, koja je na vratno broj jedan po odlasku ljudi iz ove zemlje. To normalno? I mislite da je normalno da neka Biljana Ivković, koja je deo te policije koja hapsi ove ljude, napiše jednom Miodragu Stojkoviću, čoveku, jedan od najcitiranijih naših naučnika, tebi je Đilas dao pare za kliniku. Država je pomogla Miodragu Stojkoviću sa nekim iznosom od 100.000 evra, koji je vratio u besplatnim telesnim oplodnjama. 800 dece se rodilo u Leskovcu. Zahvaljujući tom čoveku, njegove ženi Petri Nemici koji je došla tu da živi, 20-ak ljudi koji su dobili posao u to radili. Oni su 800 života stvorili svojim rukama, svojom pameću. Pa ko si ti, Biljano Ivković, da njemu jednu reč kažeš? Jednu reč, dok dajete desetine miliona evra za radna mesta, da je plata 250 evra. Ovom čoveku, njega ste oterali iz Srbije. Njemu ćeš ti nešto da kažeš. E, to je nenormalno. E, nije bojkot, nećemo da glasamo. Bojkot je nećemo da prihvatimo da takvi ljudi mogu da budu na državnim funkcijama. Da nećemo da prihvatimo da živimo u takvoj jednoj zemlji. A sutra, izvolite mene, uhapsi me i ti Vučića ako imaš zašto. Sutra svakog od nas, svaki dinar koji imam, izvoli proveri. Da proverimo, evo tvoje. Daš ti taj perpetuum mobile kako sa 100.000 dinara se kupuje kuća na Bežanajskoj kosi? Kako se kupuju patike od 3.000 evra? Kako se deci plaćaju škole koje koštuju preko 1.000 metara? Daj podeli to sa Srbima. Da i oni to isto ljudi imaju. Taj dan će doći, bojte ti samo jedan korak ka tome da dozvoljamo.
Hvala puno. Na osnovu čega su privedeni? A rekao sam, to je prošli put. To je istraga koja traje već godinama. A oni su privedeni na osnovu odluke Aleksandra Vučića, a ne na osnovu pravnih stvari. Jer ako imate to da vam ceo RTS, sve stručne službe kažu su ugovori odlični za RTS, ako je to nešto stradilo pred 10-11 godina, i vi sad te ljude hapsite, šta mislite, na osnovu rada nezavisne policije tužila? Ne, na osnovu toga što ovaj čovjek mi sedi ovdje, koji misli da je gospodar života i smrti, da svakog od nas može drži u fiokaru, da možda pritiska, da ćemo svi da se prodamo. E on je to odlučio. E ja mu kažem ne može. Ne može. Oni će izaći, a to da ćeš ti tamo da završiš. To će neki ljudi koji sutra budu svoj posao radili bez utjecaja bilo kog od onih koji će tada biti vlast. Hvala vam još jednom.